Udruženje Građana vizija već deseta godina uspešno realizuje projekte za sprovođenje javnih radova. Na projektu sređivanje dvorišta ekonomske škole u Pirotu su angažovana tri lica koje će radove izvoditi dva meseca. Vrednost ovog projekta je oko 270.000 dinara. Imaju zadatak da ofarbaju of ogradu oko ekonomske škole, znači ovo dvorište gde se mi sada nalazimo, kao i dvorište prema Keju, znači ogradu oko dvorišta, zatim da srede a, zemlju, da, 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 da se promeni zemlja, da se zasadi nova trava, da se ograda na nekim mestima je, da kažemo, oštećena, treba ograda da se zavari, da se stavi nova ograda. Na realizaciji projekta obnavljanja javne infrastrukture u selu Barje Čiflik angažovana su takođe tri lica sa evidencije Nacionalne službe za zapošljavanje. Vrednost ovog projekta je 270.000 dinara. U selu Bari Čiflik imamo sređivanje futbolskog stadiona, znači ograde oko, oko terena, farbanje stativa, ograde, zatim sređivanje kuća za rezervni igrače i sređivanje slačionica. Javni radovi se u, tako, u Pirotu realizuju dužne niz godina, mislim 2010. godina. Udruženje građana vizije od početka, znači svojnje u, u Pirotu tako, realizuju javne radove i čim se one toliko dugo godina odvijaju, sigurno je prepoznati interes je od strane lokalne samouprave i od strane nevladanog sektora da zajednički se udruže i da zajednički urade neke mali infrastrukturne radove. Grad Pirot ove godine iz budžeta finansira realizaciju 17 projekata javnih radova u iznosu od oko 4,9 miliona dinara.